Hoću da kažem, imat ćemo problem sa ovim infekcijama. Ja sam čitala da je negde Svetska zdravstvena organizacija pozvala regione Evrope, verovatno zbog COVID-a, da je puno nevakcinisane dece i da je u 2023. godini broj slučajeva morbila 30 puta veći u odnosu na 2022. godinu. I mi smo Evropa i kod nas je obuhvat imunizacijom nezadovoljavajući, tako da eto moramo da preduzmemo mere jer ova epidemija nam u suprotnom prete. Kao što je veliki kašalj, kao što su male boginje.